Spavaćemo tokom vikenda u opštini Čukarica ukoliko nam ne budu obezbeđeni overitelji za potpise koje skupljamo za izbore 2. juna u Beogradu, poručuje juče Savo Manojlović, kandidat za gradonačelnika Beograda, izborne liste dr. Savo Manojlović i ja sam Beograd, kreni promeni, koji nam se ovog jutra javlja uživo iz opštine Čukarica. Dobro jutro i ono što je bilo obećano juče, čini mi se da načelnik Filip Stojkanović je obećao da će jutros doći do nekog dogovora, pa hajde da vas pitam, Savo, je li stiglo, je li došlo do nekog odgovora i dogovora u 9:13? Koliko sam ja upoznat, nije. Dakle, i dalje nemamo dogovor. Evo ovde smo sa Nikolom i Aleksandrom Mahnite proveli dakle, noć u opštini Čukarica. Ono što je sada javljeno jeste da će u 12 sati biti obezbeđen overivač. I da li onda... Ali napominjem, dakle, Čukarica je jedna, dakle, od opština koja je najgore radila posao u smislu overivača, iako ovde ljudi stvarno su ono i ljubazni i kogod dođe u redu, ali što se toga tiče, znači, napominjem da nam je uskraćeno na dan kada je bio dolazio i kineski predsednik, svi overivači su bili na dočeku, a ono što smo saznali kao informaciju jeste da je kada je Srpska napredna stranka skupljala potpise, dakle, 23 overivača je radilo prekovremeno, a oni ne mogu da obezbede ni jedan. I ljudi imaju na našim društvenim mrežama snimak gde vidite pune redove na Čukarici i overivača koji dolazi na samo 2 sata. A da li su ovi upadi u opštini jedini način da se dođe do overivača? Ja samo podsjećam još jednom, rok za predaju lista je sutra u ponoć. Mi ćemo sigurno, znači, sakupiti sve potrebne liste. Pozivam, dakle, građane da potpišu. Novi Sad, Kreni promeni je juče predao. Sremska Mitrovica, Kreni promeni je predala. Dakle, pozivam ljude sa prebivalištem u Zemunu, Rakovici, Starom gradu, Voždovcu, Novom Beogradu, da na peticije Kreni promeni odu i daju za opštinske liste. Svakako ćemo, dakle, predati i ispuniti naše ciljeve, ali ovo je još jedan pokazatelj, dakle, da očekujemo da opštinske institucije budu servis građana. Očekujemo da Beograd i opštine vode ljudi koji će služiti Beograđanima bez obzira iz koje političke stranke dolaze i istovremeno nećemo bojkotovati loše uslove, nego ćemo kao svaki put do sada, kao što nismo bojkotovali činjenice kada su hteli da nam ruše parkove po Beogradu, parkić na Banovom brdu, blok 37, kao što nismo bojkotovali Rio Tinto, nego smo krenuli i menjali stvari. A šta radite ukoliko ne dođe neko ko treba da overi potpise? Pa meni je ovde jako udobno, sviđa mi se. Nikad više nisam spavao, držim sastanke online, fina je lokacija, malo, jedino, eto, volim lepo vreme, da je sunce mi malo nedostaje, tako da... Znači, sve u svemu, opština Čukarica, sjajna ova je lokacija. Ništa lepo ovde, lepo ovde. Evo, iza su slike predsednika opštine, ima ljudi koji su zadužili Čukaricu, ali tu je i slika sadašnjeg predsednika opštine. Kažu, kad treba da im se reši neki problem, građani mogu da dođu i da se slikaju. Da, vi ste za danas najavili protest u 12 časova takođe. Tako je, na uglu Požeške i Valjevske okupit će se građani. To je inače mesto gde je ranije branjen parkić na Banovom brdu. Ništa, nastavit ćemo da... Što ćemo mi ostati svakako u opštini, a građani će se okupljati tamo. Da. Nastavljamo mi sve da pratimo. Hvala vam na najlepše, na izdvojenom vremenu. Uživo iz opštine Čukarica javio nam se Savo Manojlović.